To je bila glavna začkoljica ili nešto oko čega smo se dogovarali, jer moj uslov je bio da prihvatim ceo ovaj paket obaveza, znači da ne budem selektivan kao selektor i da preuzmem samo neka, nazovi, velika takmičenja, to su kvalifikacije za olimpijadu i svi se nadamo olimpijadi, tako da moj uslov je bio da radim sve, pa i prozore, što nije bilo lako, ali kažem, informacije nekih drugih timova, eto, iskoristili smo i situaciju s Kariola, koji je svetski prvak i u NBA-u i u FIBA takmičenju, da kao system coach je malo situacija drugačije, to je išlo, bilo okušavajuća okolnost. Dolaziš u jednom delikatnom trenutku, reprezentacija je na poslednjem svetskom prvenstvu, uprkos velikim očekivanjima, završila na petom mestu, nije obezbedila plasman na olimpijske igre i to je jedna od ključnih stvari koja te čeka ove godine svakako. To su standardi. Neke druge reprezentacije bi vjerojatno imale paradu i imali svoje balkone kada bi bili peti na svetu. Nisu standardi stare jugoslovenske reprezentacije i srpske reprezentacije danas. Naši standardi su malo drugačiji. Tako da očekivanja su veća i to je nešto što prošle generacije su uspostavile kao realnost. I to se od nas očekuje. To je sigurno velika čast, kao što ste pomenuli, velika obaveza. Tako da se očekuje dosta, ta očekivanja su realna i tu nema ništa između, jednostavno mogu da postoje momenti, situacije, problemi, ali su uvek očekivanja, krajnje očekivanja i rezultati jasno definisani.